Dobro, dobroveče, dragi gledoci, dobroveče, Valtere. Dobroveče, gledalci, dobroveče, Satoshi. Imamo večeras zanimljivu temu, Dogecoin je najbolji coin. Zar je to istina to ili ne? Ajde pričamo malo o istoriji kako je Dogecoin nastao. Dogecoin je nastao, započeo kao zezanje. Znači, Jackson Palmer je započeo taj projekat 2013. I Billy Marcus posle to objavio na GitHubu program za Dogecoin, znači source code. Ali od 2017. ako pogledamo GitHub repozitori, nema tu nikakvog aktivnog razvoja tog koda. I pošto je Elon Musk itd., ljudi počeli se da celebriraju taj Dogecoin, prihvatili dosta velikih mjenjačnica kao Gemini, OKCoin, Binance itd. Trading, da može se radi trading sa Doge. Ali definitivno čim nema razvoja source code, to znači da ga ljudi koji su ozbiljni u ovoj sferi nisu baš nešto priznali kao respektabilnu kriptovalutu. Pa da, mislim, dugo se nije ništa radilo na njemu, a ovu historiju koju ima, to je već, on je kopija nije od Bitcoina direktno, nego indirektno, pošto je kopija od Litecoina, a Litecoin je kopija od Bitcoina, tako da se tu dosta iskopiralo, ali u suštini je na kraju kopija od Bitcoina, samo sa drugim, naravno, podacima što se tiče brzine, veličine, blockchaina itd. Dogecoin je jedan meme coin. Šta to znači? Znači, ovo, jel, to the moon i nothing to see, here, move along i naravno ovo kučence koje se stalno vidi u vezi Dogea. Trenutno imamo 130 milijarde Dogea, manje više, oko 130 milijarde, a inflacija godišnja je oko 4%. Znači, 14 miliona novih Dogea svakog dana se stvaraju kroz mining, dok Bitcoin trenutno dodaje oko 900 Bitcoina na dan. A ovo kuće koje se koristi za meme, to je Shiba Inu, možda ako pogledate malo na CoinMarketCap, ima tu sad razne variacije od Dogea kao taj Shibu Inu coin itd. ima ih, čini mi se, 5 ili 10 minimum koji se Jedno pokušavaju pitanje. da... Može jedno pitanje, ako je 4% inflacija, šta to znači? Inflacija da on samo 4% raste njegova vrednost na godišnjem nivou ili na ili 4% inflacija kao proizvodnje Dogecoina, mininga, šta već god. Da, mislim da se inflacija da se naduva, znači on nema limita i ne može nikada da bude deflacioneran zbog toga. Dok znamo, na primjer, od Bitcoin koliko će on da raste dok ne stigne tih 21 miliona Bitcoina koje ikad može biti. Ne znamo tačno, odnosno nema kraja, barem po aktuelnom statusu, koliko će Dogea ikad biti u obrtaju. Jasno. Tako da stalno raste broj Dogea i sa tim nešto mi nije baš jasno otkud bi mogao da vrijedi neku fiksnu sumu, pošto stalno ga ima više i više. Znači, kao i ovaj naš normalan fiat novac koji stalno gubi vrednost, mada kažu kao da je inflacija oko 2-3%, odnosno 1 do 3, a ovde je oko 4, barem za sada. Elon Musk je tu naravno glavni lik u toj celoj priči koji je to i forsirao, taj Dogecoin, kao it's inevitable Dogecoin standard, znači neće biti Bitcoin standard, često tamo pričamo, nego bit će neki Dogecoin standard u buduće. Ali Elon Musk je malo i poznat da voli da troluje, znači da se zeza. Pošto ako pogledamo, na primjer, njegov Twitter profil, on se, na primjer, sam sebe dao titlu, je li, imperator od Marsa. Tako da je dosta tog rasta što se trenutno vidi u Dogeu,
Ha, nije. Održiv. To jest definitivno nema neku, kako bih rekao, čvrstoću ili validnost kao valuta. Ma da, sada kao rekao Elon Musk da će podrži neke developere, dve, tri osobe ili četiri koliko su tu kao u tom core development timu, mada je to vrlo mali broj ako pogledate šta ima na primjer Ethereum, Bitcoin itd. Mada mi Ethereum nije mnogo simpatičan, ali ipak ima neku bazu programera koju može se nazove ozbiljnom. Ono što se meni ne sviđa, to je kad je Bitcoin rekao da više neće da plaća, da Tesla prodaje automobile za Bitcoine, da je Bitcoin pokazao neki blagi pad. Tako Znači, malo blagi pad, veći pad. mislim, pao od 50, kao koliko je tad bio na 40, otprilike koliko je sad i tu se sad manje više valjda stabilizirao, mada ne znam kakva je situacija, može će padne još, mada nešto i ne verujem. Čini mi se da od ovog trenutka trebalo bi da bude bolje. Da, ali generalno ni to nije dobro da je on podložan na nekoj vrsti, ne znam, uticaja drugih ljudi i tako dalje. Tako da Često ipak... voli da menja mišljenje, mislim, čas kaže dođe, možda potencijalna budućnost, a sa druge strane kao Tesla ima Diamond Hands, što znači on, Tesla ne planira prodaje svojih milijarde što ima u Bitcoinu, on, pošto oni su bili uložili 1,5 milijarde u Bitcoina kao treasury, kao da Pa imaju na to svojim balansama. jasno mi je, pa to onda otvara još jednu drugu mogućnost. Možda je on namerno oborio vrednost Bitcoina kao influencer i onda će da je kupuje, a ne zvanično. Tako da i to postoji. Moguće, ali ne znam, ipak ima on neke obaveze, pošto je Tesla kao kompanija na berzama i sa tima mora da ispunjava neke uslove, kao ne smije da manipulira tržište itd. Tako da ne znam koliko bi se baš zezao u tom pravcu, ali dobro. Pa postoji sada neka, kako bih rekao, neka, pa neko pokretanje, u stvari neko ograničavanje, neke kompanije velike koje rade na berzi su rekle da influenceri tipa Elon Musk, ne znam, drugi mlađi neki poznati ljudi, da jednostavno treba da im se ograniči mogućnost komentarisanja nekih firmi i tako dalje, jer Elon Musk nije samo tu manipulisao sa Bitcoinom, takođe sa GameStopom itd. I neke stvari je vrlo, kako bih rekao, vrlo, vrlo diskutabilno doveo u jednom trenutku na nivo koji oni ne zaslužuju. Ne pričam za Bitcoin, nego ne za GameStop akcije i tako dalje. Tako da mislim da će oni polako da mu ograniče tu mogućnost. Kao što su Trumpom Pa ograničili. možda su već nešto i radili, tako da je povukao prodaju vozila Tesla, jel? Pre putem Bitcoina, tako da ne znam upravo šta se tu dešava, ali verovatno ima i on neki pritisak sa te strane, sa zvanične strane. Dobro, mislim, što sam mislio da kažem, Dogecoin živi u očale, znači ako gospodin Musk nastavi da tweetuje o Dogeu, onda ima i neke šanse da čini mi se da opstane, barem još neko vrijeme. Znači, bez pažnje će verovatno doći vrlo brzo opet da ne stane sa vidika velike sveta, ajde kažemo tako. I tu sam htio da spomenem ovog Will Rogers koji je kao bio čovjek iz show biznisa, to je bilo neko davne 1935. Tad je barem živio, znači ajde kažemo 1900, nemam pojma, 1900-te. Da je on kandidirao iz šale, pošto nije mogao da shvati političara ozbiljno, mislim znamo te scenarije isti u Srbiji, nije mogao da shvati političara ozbiljno i kandidirao za predsednika, on je stvarno uspeo da bude predsednik i kako je on obećao u svojoj kandidaturi, on je istog dana dao ostavku. Tako da može da se sa šalom dosta daleko stigne.
Ukoliko imamo naravno podržaje. Uglavnom retail investori kupuju Doge, znači slabo koliko ima stvarno jak kapital, osim ljudi koji se stvarno razumeju tradingu i znaju šta se dešava. Naprimjer, znam da je Robinhood app iz, koji je trading app iz Amerike, daje svojih informacija o klijentima, šalje hedge fondovima kako bi oni videli šta se naručuje, šta se prodaje i kupuje u tradingu kako bi oni imali sve te informacije i kako bi mogli da reagiraju, kako se kaže. Reaguju, upravo tako. Da reaguju na tržište i naravno mogli da profitiraju od toga. Pa pričali smo već o tome kad smo pričali o GameStopu. To mogu naši pratioci da pogledaju. Tako da rekao je Muskovom intervju sa TMZ, if you want to speculate, there is a good chance that cryptocurrency is the future of, currency of Earth. Znači, moguće po njemu da neka kriptovaluta biće valuta sveta, ali jel, da li će to biti Doge je znak pitanja, pošto to što priča i to što radi nisu, čini mi se, mnogo, nemaju mnogo, nije isto, mislim, ne znam koliko Doge realno drži, ali znamo sigurno da drži svoja kompanija Tesla 1,5 milijardi, pošto oni moraju da reportiraju, pošto su kotirani na berzi. Dobro. Što me vodi do zaključaka, da za sad barem čini mi se da je jedina pametna investicija još uvek Bitcoin, pošto je najjači, a počeli ljudi kao na primjer Plan B, koji je prilično poznat u Bitcoin community, sa nekom šalom sličnog tipa, kao pošto je Doge bio dosta jeftin i sad kaže u ovom postu, mi smo rani, jedan sat, znači jedan satoshi, košta 0,0059 dolara, znači za jedan dolar možete kupiš hiljade, nije bitcoina, nego sat, a sat, kao što vidimo malo ispod 100 miliona satoshi, sat je jedan bitcoin, znači on je to sad malo preveo da to izgleda za neke ljude zanimljivije. I kaže kao jedan taj sat bi možda jednog dana mogao da vredi jedan dolar, pa zamisli, može da se obogatite i ovde. Jasno, jasno, sve je jasno, mislim generalno Bitcoin je jedina ozbiljna valuta, mada sada evo već čitam neke podatke, Rusija kreće sa digitalnom rubljom i tako dalje. Biće to interesantno šta će se dešavati. Sad sam nešto čitao, odnosno na YouTube video da će Amerikanci od letos neki CBDC, znači Central Bank Digital Currency, da u nekom načinu lansiraju, ali nisam sigurno šta to još znači. Ali pričat ćemo valjda i tome. Ma definitivno, jedno je sigurno, velike zemlje, velike države, velike kompanije hoće i dalje da imaju kontrolu nad ljudima i nad njihovim novcem i nad ekonomijom, tako da na neki način moraju da nađu načina kako će to sprovesti u delo. Dobro, hvala, pratite nas, budite sa nama, stavite like, komentar. Pišite, tu smo za vas. Čujemo se, pozdrav. Pozdrav.